Evo, kao što vidite, nalazimo se na Pirotskom moru i stvarno je slika predivna. Moram pre svega da se zahvalim radnicima sportskog centra, koji su stvarno uložili za ove dve nedelje puno napore i posla da bi ovo sve bilo na vreme, ali i radnicama hidroelektrane, čiji je ovo objekat. Znači, u proteklih dve nedelje je stvarno urađeno puno, okošena je trava, urađena je dezinsekcija, dezinfekcija i ona najveća investicija se odnosi na samo dno bazena. Dno je sada prozirnije, znači manje dubina, negde 1,80 m, što znači da je i bezbednije. Tako da sada Piroćanci, ono što mi odavno pričamo, da imamo znači Pirotsko more, da imamo mesto gde se staroplaninski potoci ulivaju u more, imamo stvarno vodu prvog kvaliteta, higijenski zavod će raditi jednom nedeljnu analizu i sa njima nema šale, uvek kakva je analiza, ta uglavnom je bila prva ili druga kategorije. Voda je odlična, temperatura je negde 23, mi čekamo 24 stepena, tu je negde na granici. Čiste, pošljunčano je, sve službe na bazenu, od doktora, spasioca, redara, čuvara, svi rade. I evo danas, možda 2-3 dana zakašnjenja, ali prvi put da su ugovori potpisani na vreme, u rekordnom roku su završene sve radnje i do 1. septembra kupalište gradsko će raditi na korist svih Piroćanaca, a karte ne menjamo već 7-8 godina, znači 30 i 60 dinara i ona 1000 dinara sezonska karta, tako evo, još jednom, retko koji grad ima priliku da svojim sugrađanima pruži ovakvu lepotu prirodnu, znači otvoreno kupalište, a i na zatvorenom bazenu beležimo rekorde, kakve prošlog leta nismo imali, imamo preko 1500 ljudi, tako da sportski centar, verujem, kada se otvori gradsko kupalište, imaće i preko 3000 ljudi na našem bazenu. E, samo da istaknem još to, smatram da je važno, da ovom linijom kojom ste pregradili bazen, tamo je zabranjeno kupanje u takozvanoj glavi bazena, tako? Da. Zbog toga što tamo duboka voda, a zakon nalaže nešto drugo. Da, promenjeni su zakoni, znači, o kupalištima, otvorenim kupalištima, tako da ova bezbednosna zona treba da bude 1,70 m, neka tolerancija 1,80 m. I nama je pre svega bitno da bude kvalitet vode bolji, znači pošunčali smo dno bazena, a i smanjili smo dubinu. U ovom delu bazena iza nas gde smo zabranili kupanje je preko 3 metra, tako da ovo je sasvim velika jedna dovoljna površina, kao 15 olimpijskih bazena otprilike. Nikad nije bilo preko 1000-1500 ljudi, tako da u onim najtoplim danama ovde neće biti pošunjeno.